Nastavljamo naš jutarnji program, ime koje život znači borba, nova borba, novi broj lista borba je kod nas. S tim u vezi ovoga jutra sa nama gospodin Andrija Jorgić, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Ivana Zorkić, Ivana, dobro jutro, dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Evo, mi znamo šta je nekad bila borba, na što mi ljudi koji su kao dinosauruši, nekad su glavni tekstovi izlazili u borbu. Čak i u vreme pada Berlinskog zida borba je bila najmoderniji list. Objavljivala je mnoge stvari koje nisu nigde drugde mogle da se objave i bila je vrh profesionalnog novinarstva i mnogi ljudi koji su napravili velike karijere radili su u borbi i tu su naučili šta je novinarstvo. Iako je to bio list Socijalističkog saveza, komunista, šta sve ne, ali tu su radili pametni ljudi. Ova današnja borba je sećanje na tu borbu. Više, pošto je to... Koliko puta izlazi to? Jedno mesečno. Pa da, to je kao časopis. To više. Ali zadržuje ovaj logo borbe. Tako, pa to je najbitnije. To su tih pet crvenih slova, da kažem, istorija, kolevka i onog jugoslovenskog žurnalizma. Ja nemam ništa protiv da to ostane i današnjeg srpskog. I ono što je najbitnije, evo, izbacili smo sedmi broj na 24 strane, naravno ćirilično pismo, podrška štampanim medijima i ono što je najbitnije, puno dobrih tekstova. Mislim da imamo nikada više intervjua nego u ovom broju. Evo, Mirjana Bobić. Snimano u seriju, to je snima se serija. Zapravo, u produkciji Radoša Bajića. Ona je dala intervju u seriji prema njenim romanima. Između ostalog, govori o novinarstvu, o životnoj radosti, ne želim da se zarazim strahom. Mi svaki put vas pitamo da li zaista časopis u kome nema politike, u kojima nema estrade, u kojima nema spektakularnih vesti, nailazi na određenu vrstu pažnje? Nije na određenu, nego na veliku pažnju. Ovo je časopis, to je ime koje život znači, koji se bavi ozbiljnim temama. Ovo što je gospodin Marić napomenuo, koji je sve pisao za borbu, to je za ove naše mlade novinare danas, koje najviše crpimo sa fakulteta političkih nauka. Svi književnici, svi velikani naše novinarstva, najveća gospoda tog doba. Upravo su se afirmisali u borbu. I to je jedna velika obaveza, a jedna velika čast. I odgovornost. Ivana, vi ste jedan od, ako se ne varam, i najmlađih novinara u borbi, ili tako? Tako je, da. I ti uopšte znaš, ti nekad čitala onu borbu. Pa, kako ne. Učili smo o tom i na fakultetu i upućena sam koliko toliko, samo što ovo sad stvarno nema veze sa tom nekadašnjom. Dobro, vi čuvate tu tradiciju i tu arhivu, dokumentaciju, to je nacionalno blago, ja mislim da treba država to zaštiti. Jeste, i evo, ovo će vas baš zanimati. Pre neki dan su nam bili iz Beogradske narodne biblioteke, koji su nam, da kažem, matica borbine biblioteke, i konačno smo počeli da radimo tu reviziju, znači taj popis knjiga, i želimo da omogućimo i svima koji su zainteresovani, znači da idemo i napolje, da jednostavno se upoznaju. Jel može borba iz onih vremena da se dobije na internetu? New York Times, svi listovi sveta su digitalizovani, ili Londonski Times, možeš nešto od pre 100 godina da otvoriš taj datum, da oštampaš? Kada će to biti? Vrlo brzo, evo, čekamo i da se formira i nova vlada, pa ćemo sa novim ministrom kulture da to završimo do kraja, jer imamo potpisan sporazum o digitalizaciji svih periodičnih izdanja i to će biti uskoro. A sada malo, da kažem, više pričamo o ovim stvarima. Čekajte, evo ima tema hipnoterapije. Od ljutnja, strada, jetra, leđa, bole od stresa. Ja sam pod stresom, Mariću. Verovatno ješi. Ali nisam ljuta. Jel ima leka za tebe? Pa ja verujem da imam, moram pročitati ovaj tekst. Ti misliš da nisi ljuta, ali često... Jetra mi je za sada. Često te izbjegavam ovdje. Evo i naša... Smenjaš se, ali te izbjegavam. Evo i naša Ivana je napisala tekst u našoj violiniskinji. Ivana, ali mene zanima ovako, evo kao mladi novinar, a opet kažem, bez ovih
bombastičnih naslova, nema ljubke, nema ovih drama. Čekaj, ovde nema to ništa. Čekaj, mene zanima, šta zanima mlade i šta vas kao mladog novinara zanima da istražujete, da saznajete? Koje su to teme i koji su to tekstovi, koji su to ljudi koji vi kažete, oni su negde izopšteni, oni su u nekoj senci, a oni treba da budu na prvo mesto? Pa evo, upravo jednoj takvoj devici sam ja sada imala priliku da napišem tekst. Ona je završila sve moguće škole koje postoje. Šta je sve završila? Što se violine tiče. Za violinu? Da, za violinu. Završila je nižu muzičku školu, srednju i to je išla na tri smera uporedu, što se obično ne radi. Onda završila je fakultet, kasnije je išla i na master studije i ne može da nađe posao u struci. I meni je stvarno bilo drago da pišem o njoj s obzirom na to da se trudi da ispuni svoje snove, da pronađe neki posao u svojoj struci, u nekoj muzičkoj školi. A šta radi ona? Ona trenutno radi u brzoj hrani. Ovo je trenutak za muk, zaista. Pre toga je radila u pekari, tako je. Sad, mislim, bolje da radi nešto nego da ne radi ništa. Ona ne sedi kod kuće i čeka da je neki posao padne s neba, već trudi se, traži. Na kojoj to strani, ja se izvinjam, ne mogu da nađem? Sad ću vam reći. Dakle, i vi tragate zapravo za... Broj šest. Za ljudima, životnim pričama, za našim... Sanja... Kvartet dok prži krompir. Ona je majstor za pomfrit, jel? Nije. Nažalost nije. Ona je majstor za violinu. Za violinu. Naporno radiš, trudiš se da spremiš nastup i da sve bude savršeno i onda dođe aplauz i ovacije. Svaka biografija umetnika je podrazumevala i muku i nemaštinu i nerazumevanje. Bez toga nema uspeha. Ja moram vam priznati, pošto sam i ja radila sve vremeno i u pekari. Šta si ti radila? I pošto sam radila u raznim timu, tako da možda dođe kod nas. Eto. Eto, odlično. Ne, možda nas svira, zašto ne? Zamislite kako bi to bio divan jutar. Napravit ćemo orkestar, zašto? Da. Zašto da ne? Tako da nikad se ne zna. Da li vaše priče i vaši tekstovi, vaše životne priče daju nadu i da borba ima smisla? Borba za uspehom, za kvalitetom, za nečem što je... Samo ime kaže da moramo budemo borbeni, da moramo da budemo istrajni. Ono što smo pričali na početku stvarno je, da kažem, reakcija na ovaj časopis koji smo izbacili je stvarno fenomenalna. Ljudi se malo vrate tim nekim stvarima, pobegnu malo iz ove neke realnosti. Ovdje imate ozbiljne tekstove, znači... Evo novi roman kardiologa Predraga Mitrovića, Pun pansion, muzika daje ritam borbi za život. Dobro, mnogi veliki pisci su bili po profesiji lekari i kod nas i u svetu. Kako se dolazi do svog broja borbe? Pa do broja borbe, kao što radim one redovne akcije na Trgu Nikole Pašića, ja bih i najavio sutrašnju akciju. Sutra nam je akcija u Novom Sadu od 10 časova na Centralnom trgu Pobede u Novom Sadu. Biće deljena borba naše devojčice iz Kulturno-umetničkog društva Šumadija 05 u tradicionalnim srpskim nošnjama. To već svi znaju. Delit će borbu, pričati sa građanima, potencijalnim čitaocima i tako dalje. A oni koji ne dođu do primerka mogu doći na Trg Nikole Pašića 7, glavni ulaz u zgradu borbe, ili iz Kosovske ulice, isto ulaz u zgradu borbe. Inače su bacuju sandučiće, dakle neko će iznenaditi. I dalje od ruke do ruke, od sandučeta do sandučeta. Ne, ispod ruke, ispod tezge. I ispod tezge, znači apsolutno borba će biti dostupna svima. Na svakom kiosku, pošto je besplatno, pitajte, oni kriju to. I daju samo prijateljima. Samo prijateljima. Pa borba jeste za prijatelje i za one koji žele kulturno da se uzdižu. Hvala najlepše, Andrija. Hvala, Ivana. Hvala na ovako ovim tekstovima, pričama negde nekih ljudi za koje smatramo... Ne znamo da postoje, ne znamo njihove životne priče zato što nisu nekom, a to su neki veliki stručnjaci, školovani ljudi i ovo je jedan od načina kako da dođu u neku bližu interesovanja i da znamo... Kad ovako pokaže Bog, ja sećam svoje mladosti. Puno imam 20 i nešto godina. Evo, čitajte i uživajte. Hvala najlepše. Pošto sam bio narodni neprijatelj, nikad mi nisu dali... Ste bili... Dao sam samo jedan intervju, Bog. Jednu reč moju, pošto anti... komuniška niste dobijena. To znači da je vreme da dođete, da posetite borbu i biblioteku, iznenadit ćete se, a onda možemo i da napravimo jedan intervju, mislim da je vreme za to. Verujte mi, bili ste u borbi i ja sam pričala o vama.
Ali dok ste bili na moru. Hvala još jedan put. Crnu Goru je zabranjen ulazak borbe, jer oni se sjećaju onih vremena, iako je mnogo Crnogoraca bilo na čelu borbe. Vi ste prijatelj kući. Hvala najlepše. Čitajte Borbu, U ime koje život znači, a mi sada idemo na kratku pauzu, pa se vraćamo u studiju.